Prva truba 52. sabora trubača u Guči je Veljko Ostojić iz Lakuse. Ljubav prema ovom instrumentu nasledio je od svog dede, a kako je i diplomirao na trubi, on prenosi znanje i mlađima. Za Veljka i sve trubače pobeda u Guči ima poseban značaj. Pa meni lično donosi majstorsko pismo jer imam već dve prve trube. S ovom trećom osobom dobijam majstorsko pismo ovde Guči i to je neko najveće priznanje po pitanju trubaštva, a po pitanju školovanja apsolvenca i radim u muzičkoj školi predajem trubu u Užicu. Iako organizatori procenjuju da je sabor trubača u Guči i ove godine posetilo preko pola miliona ljudi iz Srbije i veliki broj stranih gostiju, ugostitelji kažu da je kriza bila osetna. To se najbolje može videti po polupraznim šatrama, kaže ugostitelj Vladica Matić. Pa za razliku u ovih zadnjih par godina, ove godine je bilo moguće reći jedna od najlošijih u zadnjih par godina. Nije bila velika posećnost, ali se nije baš mnogo jelo i pilo, ali dobro, u suštini nije bilo loše, vidjet ćemo kako će biti iduće godine. Ipak, sabor trubača za većinu posetilaca bio je i ostaće nezaboravan provod. Zbog toga Slaviša Petrović iz Trmostena kod Despotovca već 28 godina u Guču dolazi i vraća se isključivo peške. On je do sada na taj način prevalio čak 14.000 kilometara. Pa ete, truba deluje tako nekako umirujuće, tako blago, što kažemo, nigde to truba tako čudesno ne zvuči kao u Guči. Svi se družimo, svi smo kao jedan kao, svi se veselimo. Niko ne priča o politike, niko ne priča o problemima. Svi smo veseli, svi se veselimo, družimo uz trubače, tako to. 52. sabor trubača završit će se kao i prethodni u dobrom raspoloženju muzici i igri. Neki su zaradili, neki potrošili. Za većinu je bitno da se treslo i drmalo na sve strane.